Za mene su izbori završeni, mnogo je važnih odluka na Svesrpskom saboru. Srbija će sve... Što si tako zastao, bre? Pa nisam znao da će se donosti odluka. Srbija će dati sve od sebe da izbjegne bilo kakav sukob u 21. veku. Tako je. To je izjavio predsjednik Vučić na predstavljanju novog elektromotornog kineskog brzog voza Soko. Za koga izbori nisu završeni? Kako će biti pokazano jedinstvo sa obe strane Drine? O tome u analizi štampe jutros razgovaramo sa Branislavom Jugovićem iz Srpske napredne stranke i Zoranom Vuletićem iz Građanskog demokratskog foruma. Prekrasni ti čovek. Bratislav. Pa, druže, Ostojiću, Branislav. A, Branislav, pa dobro. Bratislav, pa ja znam kako ti zoveš. Zdravo, kako je Vuletić. On još nije naučio. Druže, Ostojiću, gospodine Komnako. Slušaj, često pogrešim tu imenima. Branislav, Bratislav i to Jugoslav i tako dalje. Izvini, molim te. Izvinjam se. A tako veliko novinarsko ime kao što si ti, a tam dešava im se. Jel ima više Branislava ili Bratislava? Bitna je uticaj. Bratislavi su uticajniji. Kako je naš drug Zoran? Sve je okej. Sve je okej. Ajmo, Zoran, krenemo. Bolje nego Srpski sabor. Zoran uvijek napravi dobro. Šta bolje nego? Bolje nego Srpski sabor. Sve Srpski sabor. E, baš hoću da te pitam o Srpskom saboru. Nije Srpski, nego Sve Srpski. Sve Srpski sabor. Ajde da čujemo. Nemoj sabor da prekrasniš ako si meni dao to ime. Neću. Nije Hrvatski sabor. Nije Hrvatski sabor. Niti sabor u Guči. Niti sabor u Guči. To je bila vest od neki dan u novinama. Nije Hrvatski sabor. Ne, bre. Ili si ti krstio? Ja sam to. U najavi. Znam da sam čitao. E sad, zbog čega je važan ovaj sabor? Pa ne znam, zavisi kome je važan taj sabor. Sabor pokazuje našu nemoć, pokazuje naše poraze. Znao sam. Sabor je odgovor na rezoluciju koja je usvojena u Ujedinjenim nacijama. Na koju? Srebrenica. Pa koliko ih je usvojeno? Pričamo o poslednjoj rezoluciji koja je usvojena zbog srebreničkog genocida, ili tako? Tako da, taj sabor je najavljivan još odmah neposredno krajem aprila, za čim se usvoji rezolucija, trebalo je početkom maja da bude zbog odlaganja. Tako da je, ovo je svojevrsni nemoćan odgovor iz mog ugla gledanja na usvojenu rezoluciju o Srebrenici. A zar... Mogu ja samo kratko da... A zar nije potrebno jedinstvo pošto je takva rezolucija usvojena? A kakvo nam je jedinstvo potrebno? Potrebno nam je jedinstvo da pogledamo jedanput kako treba u ratove 90. godina. Jer rezolucija o Srebrenici je posljedica naših tragičnih ratova iz 90. i politike Srbije koja je rasturila prethodnu državu Jugoslaviju i za sobom kroz to rasturanje ostavila stotine hiljada raseljenih. I da sklonimo pogled, verovatno, samo treba da još dodate. Etničko čišćenje. Dobro, znamo to. Nisam poneo sada, mogu da citiram, malte ne, ratne ciljeve Mladića i Karadžića iz 92. godine. Zaokružuje se Velika Srbija, ukida se granica na Drini i sabor je to. Sabor je izraz te politike, a ja kažem nemoćne, zašto smo pogubili sve što smo mogli da izgubimo i to nikada nije moglo, niti će se ostvariti. Kad bi sad mi izvukli iz arhive Vuletiću, to isto ste rekli i prošli put i pretprošli put i tako dalje. I reći ću isti stav. I reći ću svaki put koje sam argumente dobio. Kakve sam argumente dobio? Ne možeš svaki put da govoriš isto. Ne govoriš malo da menjaš mišljenje. Tako je. Ako kako da ga promenim? Pa dobro. Zorane, dajte mi argument. Evo argument. Evo čuću Jugovića večeras. Sad ću dajem reč Jugoviću. Ako predsjednik države kaže, a to ste čitali, da smo pred sve gorom situacijom, da nam preti katastrofa, da našem narod, znači dao je jednu krajnje neoptimističku izjavu zabrinjavajuću. A koji mu je put, bre, Milorade, da daje takvu izjavu? Ja sam ovde sagovornik. Svati ne ti. Ti si novinar. Izvolite, molim te da ja sad... Prvo imaš reagovanje na njegovo prvo izlaganje. Tako je. Ali on svakih, izvini, minut, on svakih dva meseca daje takve izjave. Nalazimo se pred najtežim periodom u istoriji države. Pa to je istina. Tako je to istina. Pa iz težeg u teži period. Pa nek se sabere, pa neka stvarno vodi Srbiju ka Evropskoj uniji i neće imati te periode i muka da bi morao da okuplja sve Srbe sa svih. A možda on to radi, samo ne primećujem. Bata čeka na reč. Daj. Samo izvolim. Ubacimo Evropska unija i Slovačka i Mađarska, da se razumemo.
želeo bih samo da kažem da nikako ne pominjete pored Srebrenice ni Kravicu, ni Bratunac. Kao da se tamo ništa nije događalo. Šta se dogodilo? Kao da je tamo bio Luna Park, a ne teški zločin. A šta se dogodilo? A ne teški zločin. Težak zločin, kaže. Dobro. Težak zločin je bio i u Srebrenici. A kada se nije bila rezolucija? Dobro, ja vama nisam upadao. Molim vas. Nemoj da mu upadaš. A ako treba da vam dam još petuta iz zločina, ja ću... Samo ti kažeš šta je za tebe Svetsrpski sabor, on je rekao... A za mene je Svetsrpski sabor, tako mi bar deluje, početak realizacije Vulinove ideje o srpskom svetu. I prilično sam ubeđen da je to tako nakon onog pisma koje je Lavro poslao. Jer ne bi tog pisma bilo da to nije to. Vi navijate za to? Za srpski narod uvek navijam. Za srpski svet? Za srpski narod. Za politiku srpskog sveta. Politika srpskog sveta, ako sam ja dobro shvatio. Je li to znači promjena granica? Jačanje veza srpskog naroda sa maticom. Bez promjena granica, na to mislim. Bez promjena, ja nisam za promjene granica. Odmah da se razumemo. A Dodik? Ja Sarajevo priznajem kao glavni grad Bosne i Hercegovine. Bosna je Dodik. Bosna je Dodikova država. Ovdje sam hiljadu puta rekao. Je li Bosna Dodikova država? Ne, Bosna i Hercegovina je država građana Bosne i Hercegovine. Uključujući i Dodik. U kojoj ima i Srba, i Hrvata, i Bošnjaka. Nekad je bilo Bosnjaka, sad su Bošnjaci. Nikakav problem je. Ja jako cijenim i volim Bošnjake. Smatram ih bratskim narodom. I predstavnici bošnjačke manjine, a za mene braće, se nalaze u vladi Republike Srbije. I ne vidim uopšte nikakve otrovne strele iz Beograda u tom smeru. To što volim svoj narod, ne vidim šta je tu loše. Jer treba ja da mrzim svoj narod da bi se dokazao kao evropejac. Mrzi li Nemac Nemačku? Mrzi li Austrijanac Austriju? Mrzi li Italijan Italiju? Francus Francusku? Da bi bio evropejac. Pa ja volim Srbiju i ja sam evropejac. Znači državu ili Srbiju? Pusti neka ljudi razgovaraju, molim. Ne mrzi svoj narod, pa mrzi li Nemac Nemačku? Da, ali ja imam utisak da ovdje, ja njegov narativ čitam ovako. Ja treba da mrzim srpski narod, da ga neprestano osuđujem, da sklanjam pogled od zločina prema srpskom narodu, da bih bio evropejac. Tako ja to čitam njegovo izlaganje. Naravno, pogrešno čitate i kao što i svi vaši... Evo, sad ljude koji gledaju da anketiramo i oni tako čitaju. Budite sigurni da je tako. I pola, i više, i 90% Srpske pravoslavne crkve sigurno tako misli, ko što ste vi rekli, da sam ja srbomrzac i tako dalje. A šta je to 90% Srpske pravoslavne crkve? Pustite to zaista... Jel vi mislite da vladike slušaju šta vi govorite? Pa ne znam. Jel vi mislite da ste toliko bitni da vladike slušaju šta vi govorite? Što pričate sa mnom, sam ja nebitan? Ja mislim da ne slušaju ni što ja govorim. A što pričate sa mnom? Ja pričam sa vama zato što sam gost. Ovdje imam domaćine, zvali su me, ja ću da pričam sa svakim koga i oni pozvali. Zato što misle ljudi da imamo šta da kažem. Ti si rekao svoje, ali ti nikako kažeš, šta misliš da će biti posljedice ovog Svetsrpskog sabora? Pozitivne, naravno. Pa rekao sam ti početak realizacije srpskog sveta. Dobro, malo konkretizuj to. Pa, ta ideja, koliko sam ja primetio, je u nekim medijima satanizovana. A to je jedna, po meni, lepa ideja gde se jačaju odnosi srpskog naroda sa maticom. Gde god se on nalazi. Sada, najbliže gde se srpski narod nalazi van matice, van teritorije Republike Srbije, je u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj. Dalji koraci treba da se ostvare prema srpskom narodu u Crnoj Gori, ali imamo srpskog naroda i u Austriji, i u Nemačkoj, i u Belom svetu, i u Čikagu, i u Hrvatskoj, i u Makedoniji, i tako dalje. I u Mađarskoj, i u Rumuniji. Da, apsolutno. Ne vidim što je tu loše. Vidite, srpski svet je samo novi izraz za Miloševićevu i Šešeljevu politiku iz 90. godina, koju sam malo čas počeo da opisujem kroz odluku zvaničnu Skupštine Republike Srpske iz 92. godine, kada su rekli ciljevi srpskog naroda su ukidanje granice na Drini, izlazak Srba na Jadransko more, granica, razgraničenje sa Hrvatima, u prevodu pravljenje Velike Srbije. Nemojmo mi ovdje da se lažemo i da pričamo Vulinovim nekakvim idejama. Vulin je sredstva za ostvarivanje ciljeva da izjednačavaš. Da bi se to ostvarilo, što su oni zacrtali Karadžić i Mladić 92. godine u maju mesecu, nije moglo drugačije, sem etničkim čišćenjem, ratnim zločinima
I to je sve podržala vojska iz Srbije. Stani, stani, stani. To je sve doživjelo poraz. To je sve doživjelo poraz. I zato imamo tu rezoluciju. I čekaj, Zorane, znači, i zato imamo rezoluciju. I zato imamo i ovaj gubitnički sabor. I zato imamo politiku srpskog sveta koju Jugović sad ovde promoviše. Politika srpskog sveta nije briga za Srbe u regionu i celom svetu od Berlina pa ne znam do Rumunije. Zorane, je bilo pre ovog sabora jedinstva srpskog sveta, Vulinova, je izraz ove poražene politike iz 90. godina. Nemojmo da se ovde više lažemo. To vi tako kažete. Ne kažem to ja, to kaže i Vulin. To kaže i Vulin. Kad Vulin kaže, kad Vulina, kog ste... Kad ste pomenuli Vulina, kaže Vulin, preteći u Bosni i Hercegovini, kad je bio pre, ne znam, pola godine, pa u nekom obraćanju kaže, zapamtite, možda Republika Srpska i Srbi nemaju vojsku, možda Republika Srpska nema vojsku, ali ima Srbija. Ali Srbije imaju. Dobro, stani, stani, stani. Znači, on je otišao da preti tamo i to je njegov srpski svet. Pusti, pusti sa to. Pusti sa to, to znam. Ovo da te pitam. Nemojte raspirivati mržnju. O, još jedno ponavljam. Nema mržnje. Jugović. Bošnjački narod je bratski narod. Nema mržnje. Nema mržnje. Bošnjački narod je bratski narod. Pusti. Evo, ja sam... Ja hoću... Kako da razgovaram? Ne mogu ja da... Ja vas nisam prekidao. Imam pitanje. Ne, ali ja ne mogu da dozvolim. Bacate otrovne strele kad ja nešto hoću da kažem. Pomirljivo, vi mi ne dozvoljate. Molim vas, odgovarajte na pitanja. Naš posao je da postavimo pitanja. Izvolite. Da li su doktor Ilić iz Niša, Đilas, Ponoš, Sava Manojlović... Citirate celu naslovnu stranu danas. Koji nije ni pomenuo sabor. Ne postoji. Imaju pravo na svoju uređivačku politiku. Pitam te, on misli da... Ja poštujem to. Slušaj me. Jesu li sve... Svako ima pravo na svoju uređivačku politiku. Ovo je demokratska zemlja. Izvoli, odgovorim na njegov. Jesu li to takođe Srbi? Ove što sam nabroja. Pa naravno da jesu. Pa za Ponoša ne bih rekao, ovi drugi ja mislim da jesu. Kako možda kažeš nije Srbi? Ali su kvalitetni iz njegovog materijala. Ne, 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 Ponoš mi stvarno ne deluje kao neko ko se zalaže za... Hoće li oni biti na saboru i da li je to sve srpski sabor ako pola Srba koje oni predstavljaju, ili trećina Srba koje oni predstavljaju, ili 10% Srba koje oni predstavljaju... Ako mi dozvoliš sada, ne mogu. To pitam. Ja bih to... Jesi čuo pitanje? Ne možeš tako složeno pitanje da tražiš jedan odgovor u jednoj rečenici. Možeš tri. Prvo, to su diletanti u politici. Ako ne pričamo o politici, pričamo o Svesrpskom saboru. Pa čekajte, ne mogu diletanti u politici... Makar bili Srbi. Pazi, ne mogu diletanti u politici da komentarišu tako jednu veliku stvar kao što je Svesrpski sabor. Ne pitam da komentarišu, nego će li... Jesu pozvani da prisustvuju? Jesu li pozvani da prisustvuju i da oni budu deo Svesrpskog sabora ako su Srbi? Svi koji hoće da odgovorim. Danas će biti 10.000 ljudi, ko njima brani da dođu? Dobro, to je odgovor. Jel ima neka zabrana da oni ne mogu da dođu? Bravo, odgovorio si mi na pitanje. Evo ovako, ja ću da odgovorim, pošto za Jugovića oni tamo možda nisu dobro došli, jer iz njegovog ugla oni nisu kvalitetni Srbi. Ne, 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 nemojte ovo, ovo je nekorektno. Ovo je vrlo nekorektno. Nije nekorektno. Nisam ja rekao da je neko kvalitetan, a neko nekvalitetan. Za mene ste rekli da sam srbomrzac malo. Nisam vam to rekao. Nego šta ste mi rekli. Ja ne znam da čitam šta ste mi rekli. Ne, nisam, nemojte tako. Dobro. Ja to nikad nikome nisam rekao. To nije moj rečnik i nemojte mi molim. Vuletiću da si ti dobio poziv da tamo dođeš ili bi došao. Ja ne bih došao... Evo, ja vas pozivam, dođite, molim. Ne, ne, ali kako da dođem, videli ste šta mislim o toj manifestaciji. Dobro. Ako treba, ja ću vas na krkacima nositi da dođete. Ali ću ja reći, znači, ja ne bih došao iz ovih razloga koje sam više nego jasno naveo. Ali ove što ste ih pobrojali i pitali da li su pozvani, da li bi oni došli, verujem da bi 90% njih došlo vrlo rado kada tamo ne bi bilo Vučića. Njima ne smeta Patrijarh Porfirije i ne smeta i Milorad Dodik. Oni su u principu potpuno saglasni sa tom politikom, gubitničkom, ponovo ću da kažem, koju vodi i Vučić. Oni Vučića optužuju za izdaju. Kad pogledate izjave Ponoša, Đilasa, ovi iz Ne davimo Beograd ćute o tome, znamo šta misle, ali ne smeju da kažu, Sava Manojlović. Pa Sava Manojlović je pre sedam dana rekao, kad je relativizovao u Srebrenici broj žrtava, kaže, nemojte sad to, pa u, kaže, Beogradu više za dve godine od zagađenja vazduha umre ljudi nego što je tamo pobijeno, a i ne zna se broj, kaže, tek treba neko da ode da prebroji. I sad vi mene pitate da li bi Sava Manojlović, pa otišao bi, leteo bi na sabor, samo kad bi mogao da ne bude prisutan Vučić, nego on i Patrijarh i Dodik.
To je problem Srbije. To je problem Srbije. Što je ovde napravljen konsenzus oko takvih stvari. Ovde niko od te opozicije ne sme reč da kaže o toj političkoj manifestaciji. Neće i to što ne kažu... Ovo nije zamišljeno kao politička manifestacija. Nego šta je? Pa nije, nema nikakve govora. Samo izvinjavam se da pogledam pozivni broj za Vojvodinu plus 384. Plus 384. Dragi građani Republike Srbije. Gde je broj 384? Plus 384 je planiran, ostavljen broj za Vojvodinu kao nezavisnu državu. On je ostavljen od te svetske asocijacije poštanske. Pa ćemo onda ovim saborovanjem da to sprečimo. Ne, samo izvinjavam se. Ali mi sada imamo političke snage koje su to sprečile. Koje je sabor, jel? Ne, generalno sada imamo na vlasti političke snage koje su to sprečile. A Jugoviću, znaš da to nema veze sa životom? Znači, ko hoće da ocepljuje Vojvodinu? Čekaj, postoji stvarno rezervisan broj plus 384. A šta je 385? To je činjenica. Ja govorim o činjenicama. A gde je 385 za Sandžak? Ne. Zašto je... To je Hrvatska. Hrvatska je to. Ne, mislim... Ja lepo kažem... A vi branite... Ovo građani ne znaju. Zato to govorim. Vrlo je važno da mi u ovim emisijama govorimo nešto što građani ne znaju ili su u dilemi oko nekih činjenica. Evo, nema dileme. Tamo gde su Šešelj, Vučić, Milošević i Dačić branili Srbe, tamo na tim teritorijama se sad nalaze takvi nezavisni brojevi i nema više Srba tamo. Tamo, oni nas brane već 30. kustur godina, nemojte samo još od Vojvodine da nas brane i Vojvodine. Sačekaj, sačekaj. Vi ste svojali samo na otrovne strane. Kakve otrovne strane? Čekaj, Bato, moram da reagujem. Tamo, izvini, molim te, tamo gde je bio Naser Orić, gde je bio Tuđman, gde je bila Oluja i tako dalje, nema više Srba. Nema naroda više. Nema naroda. Ne Srba, nema nikakvog naroda. Dozvoli, Bato. Gospodine Vuletić, ja čast gospodine, čast druže. Pa drugari, ništa bi bili u istoj partiji. Časna ti, časna nije. On je mlad da bi bio u toj partiji. Tako je. Hoću da pitam, zar mora jedan šef diplomatije, ja kažem mora, on je to uradio poznajući srpsku istoriju, mislim na gospodina Sergeja Lavrova, danas da kaže, samo sloga Srbina spasava. Šta to znači? I vera u Putina. Samo je to trebalo da doda. Samo sloga Srbina spasava i vera u Putina i njihovu demokratiju. To znači da Lavrovu smeta što nema opozicije na saboru. Ja tako to tumačim. Lavrov jako dobro zna. Lavrov kaže treba da bude samo... To samo možete vas dvojice da tumačite. Samo treba i Sava Manojlović da bude. Lavrov zna bolje od svih nas da je 90% opozicije pro-rusko i da nema nikakav problem s tom politikom. I njemu možda čak i odgovara da se oni ne eksponiraju na taj način da to bude ko Severna baš Koreja ovde. Ali kad bi se napravila neka nezavisna anketa među opozicionim, evo sad ovim poslanicim, među svim opozicionim poslanicima, recimo, ajde da se uzmemo kao oni su najrelevantniji opozicionari. Ja mislim da osim Pavla Grbovića, niko ne bi smeo da potpiše ovo što sam ja izgovorio. Pitanje je da li bi on smeo da potpiše, ali bi verovatno podržao. E, sad, dobro, završimo ovo. Pa to vaše što vi govorite nema uporište ni u biračkom telu, ni u narodu, ni u zdravom razumu. Da vam mislim, šta mislite kako... Ako već me vučite za jezik, nema uporište ni u zdravom razumu. Sad nemam ni zdrav razum, ali sam bio srbomrzan. Ali izvinite ako sam vas time malo poremetio. Imam ja pitanje za tebe. Ma niste me poremetio. Ali to je zaista neka moja konstatacija. Nemojte me ni zameriti. Znaš da je Henrik Ibsen još rekao da je manjina uvijek u pravu, ali nećemo sad o filozofiji. Nego da ja tebe pitam ovo. Ako ta ideja... Sad ti on kaže velike Srbije. U ovoj emisiji on nije u manjini, pošto si ti ga podržao. A postavljam pitanja, bre. Vidim ja da je ovde pata karta. Ta ideja koju on zove velika Srbija, s čim se ja inače ne slažem, da je Milošević imao takav projekat. I ja to mislim, da. To je bio samo pokušaj da se zadrži ruski uticaj. A Šešelj je želeo tim svojim narativom da privuče pažnju. Ne. Mislim da ni on nije želeo. A ovo kad pročitate ove ratne ciljeve, kako to izgleda? To je značilo da u raspadu Jugoslavije i nestanka Jalte granica ruskog uticaja je Karlova Gogulin, Karlovac Virovitica. A ne velika Srbija. Samo da te ja tebi postavim pitanje. Kada je Koštunica pobedio? Za mene je Koštunica pobedio. Mogu da ti postavim pitanje. Koji strani diplomata je stao između njega i Miloševića da Milošević prizna pobedu? Sergej Ivanov, ministar Igor Ivanov. Igor Ivanov. Spoljnih poslova, poslao ga Putin. Prethodno se sa Clintonom dogovorio. Sada želim dalje da te naučim. Koji je sada ministar spoljnih poslova poslao pismo?
isto Putinu ministar. Samo se zove, isto se preziva, drugačije se zove. Nije, ne, Igor... drugačije se preziva, a isto se zove. A jeste, da. E, pa dobro. Pitanje. Ostaviću. Građani će dalje sve da zaključuje, ja ne moram ništa da gledam. Niste u pravu, čovjek se zove Igor Ivanov. Igor Ivanov, da. A ovaj se zove Sergij Lavrov. Znači, ni time, ni prezime. Ja sam pogrešio. Da li ova... A lista funkcije. Ja bolje znam tu rusku... Veruješ da je ovo početak ostvarivanja ovoga što Vulin kaže srpskog sveta? Da li je to moguće, pošto silom nije bilo moguće, da li je to moguće bez promjena granica i bez sile? Bez promjena granica i bez sile. Samo tako može. Pogledajte. I samo tako sme i samo tako hoćemo. Ako je neko miroljubiv ovdje na Balkanu, to je onda Aleksandar Vučić. To se ne može osporiti. Ako neko izbjegava sukobe, ako trpi provokacije, ako sve daje na diplomatiju, a onda je to Aleksandar Vučić. Jel to znači da će sada... A mi smo svi, uključujući Vulina, sledbenici politike Aleksandra Vučića. Istina je da svako, polako, molim se, istina je da svako od nas ima neke i svoje stavove. Naravno, ovo je demokratsko društvo. Neki od nas bi možda išli prema BRICS-u, a neki bi ostali na evropskom putu, ali sasvim sigurno niko ne želi sukobe na ovim prostorima. Koliko sam puta samo u ovoj emisiji rekao da su Bošnjaci moja braća? Je li tako bilo? Pitanje za tebe. Jugoviću, vaša su Bošnjaci braća, a kako ste reagovali na pesme od pre godinu i po dana u oj Srebrenice Nova, oj Sjenice Nova Srebrenica, oj Pazaru Novi Vukovaru, kad cela policijska stanica Priboja slavi rođenje deteta uz takvu manifestaciju takve pesme? Ja to stvarno ne pratim. Ja to stvarno ne pratim. Osuđujem. Osuđujem, ja sam uvek protiv. To nisu budalaštine. Ja sam uvek protiv. To nisu budalaštine. Navijači Hajduka, Dinama. Ovo je radila policijska stanica. Milorade. A Milorade, jesi ti u Hrvatsku? Jesi ti Hrvat? Nisam, ali govorim. Kao da si Hrvat. Šta tebe briga? Ja nisam kao da šta tebe briga? Gubimo emisiju i važnu temu na ovo. Kakvi navijači? To su radili policajci. Ma to isto. Policajci. Koji policajci? A to je isto, policajci navijači. Ma ne znam, Milorad, da se to ostaje desilo. Da, policijska stanica. Ne znaš, policijska stanica, policajci su pevali to. Ovo pitanje. Ako smo za mir, ako smo bez promjena granica i nasilja i tako dalje, da li to znači da će danas, kad se sretnu Vučić i Dodik, da Vučić kaže Dodiku, vidi, druže, to razdruživanje i to makar bilo mirno, neće to da ide. Ne, ako bi to moglo mirno, to bi bilo jako lepo. Ako to prihvata, dakle, i druga strana. Ali ako ne prihvata, uvek ići na diplomatiju, uvek ići na bratske odnose. Ja nekako bih voleo kada bi mogli da imamo neku, malo sam i jugonostalgičar, pamtim ta vremena. Ako bismo mogli da imamo neku konfederaciju ili neki savez država Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije, kada bi to moglo, ja bih to za to rado glasao. Znaš ono, kakva je to država koja Bosne nema? Da ne kažem sad neku... Imali smo to sve u Jugoslaviji pa smo rasturili. Dakle, ali dobro... Ispade sad sve rasturio Milošević i Šešelj, a oni su zli momci, a ovi su svi jako dobri. Tuđman, i tako dalje. Ne, ja nisam nikada abolirao Tuđmana za neke stvari, ali je sve krenulo iz Beograda. Krenuo je rat u Vukovaru, nije krenuo rat 99. kad nas je bombardovao NATO. A nemoj moj istorije, nije History Channel. Nije historij, slažem se, ali mi pričamo... Ali Zorane, ali... Istorija će pokazati da je Slobodan Milošević bio državni. Ali mi pričamo... Ali mi pričamo o posljedicama. Ja sam imao jednu saobraćaju. Ovo je Sabor je posljedica toga. Ovo želim mladim ljudima da se obratim. 3. oktobra imao sam 20 godina, 2000. godine, i imao sam jednu saobraćenu nezgodu, da ne kažem nesreću, koja me sprečila u mojoj nameri da 5. oktobra budem prisutan u Beogradu sa velikim brojem ljudi. Sa Veljom na čelu. Dajde da se ne šalimo sa svim. Jesi Čačanin? Sa narodom. Znači, sa narodom. Danas
Zamislite kad ja se radujem što sam imao tu nezgodu i što nisam učestvovao 5. oktobra. Znači, sramota te je 5. oktobra. Bog me je spasio. Pogledajte šta vi pričate. Znači, vama je okej bila politika 90. godina. Ne, nije okej bilo da užite i palite skupštine. Znači, vi se radujete sobstvenoj saobraćenoj nesreći zbog toga. Nije okej da na taj način rušite vlast. Nije okej da radite protiv države ako ste protiv vlasti. Ma ko radi protiv države? Šta pričate? Pa vi zloupotrebljavate te promene. Jugoviću, ovo ne mogu da prećutim. Ne mogu da prećutim. Znači, 5. oktobra Srbija je počela da se vraća u svet. Vratila su sve institucije odakle smo bili najureni i izbačeni. Od Ujedinjenih nacija pa nadalje. Vi ste najveći korisnik i najveći zloupotrebljavač evropskog puta na koji nas je, ne vi lično, nego Napredna stranka i politika koju vodi Vučić, za kojim vi svi idete kao velikim vođom. Moram da završim, Zorane, jer nije u redu da neko kaže sve se upropastilo i raspala se država 5. oktobra. Evo ja kažem. To nije tačno. Srbija je počela da se reintegriše i reobnavlja. Ma 5. oktobra se desila jedna predivna pozorišna predstava gde je eto tamo oni kao biju kulturnatova, maze ga u stvari. To sad kaže Manojlović. Treba nam vojska, treba nam policija, treba nam ovo, treba nam ovo. Pa nemoj. Znam ja kako je on prošao. I je to evropska Srbija? Da, to kako je on prošao evropska Srbija. Vidite, nemoj što sami pričate. I danas nije podržao to. Zato što su antidržavni izdajnički elementi. Da si ti dobio batina kakve je dobio oko mrakom, pitanje je da bi oko govorio. Samo sekund. Dakle, to se desilo zbog toga što se nisu priznali rezultati od 24. septembra. Dakle, izdajnički antidržavni elementi nisu priznali rezultate izbora. Moje pitanje glasi, da nije bilo 5. oktobra, i da nije narod naterao izdajnički režim da prizna rezultate, da li bi danas bio ovog Srpskog sabora, da li bi danas bio Vučić na vlasti, da li bi sve ovo bilo s Dodikom i to? Bio bi Milošević bi bio na vlasti. Jel bi bilo ili ne bi bilo? Mnogo sam razmišljao o tome da li bi danas te snage, Dačić i Vučić, posle toliko godina ponovo bili na vlasti, da nije bilo 5. oktobra. I šta ti je dao rezultat razmišljanja? Šta je rezultat razmišljanja? Rezultat razmišljanja da se 5. oktobra nije vlast rušila na taj način da nisu rušili državu. Da nisu odbranjeni rezultati. Da nisu rušili... Dobro, ti meni hoćeš da upaciš tvoje reči u usta. Pa dobro, znaš da šta je bilo 24. septembra. Oni su rušili državu, a ne samo vlast. Da su srušili vlast, a da nisu rušili državu, Vučić i Dačić bi se... Pre 2012. A ti izjednačavaš vlast i državu. Ona manjinska vlada Vojislava Koštunice ti govori da je ta politika rušenja države propala 5. oktobra. Jel se slažeš, Miki? Ja li misliš da su vlast i država isto? Nisu, naravno. Nisu? Država je iznad vlasti. Država je svetinja. Da. Znači, možeš da srušiš... Svetinja je nedodirljiva. Možeš da srušiš vlast. Izvinjam se, svetinja bi trebalo bude nedodirljiva. Država je svetinja, a vlast je prolazna. Jugović. Tako je. To što je ova vlast ovoliko dugo traje, mi treba i da zahvalimo i diletantima u opoziciji. To znači ovako. Da mi imamo u opoziciji kredibilne ljude. Jel to znači sledeće? Koji bi mogli da budu alternativa. Jugoviću, ko je protiv ove vlasti, on u stvari nije protiv države. Pa ne, u ovom trenutku, čekaj, ko je protiv vlasti, pričamo o biračima ili šta? Birači imaju pravo budu protiv vlasti, šta je problem? Dobro. Znači, a nisu protiv države. Evo, on je protiv vlasti, šta? I ja sam izgleda i protiv države i vlasti, to je tako njihovo domaćenje. Pa ti da bi bio protiv države moraš da imaš neku snagu, koliko sam shvatio nisi u parlamentu. Nema veze, da li sam u parlamentu ili nisam, vidjeti, vreme će pokazati za 10-15 godina ko je bio u pravu. Ja sam jedini govorio pre 2-3 godine... treba ove tablice sa Kosovom što pre prihvatiti i rešiti. Vi ste vodili ljude na barikade, razbijali glave jedni drugima. Nakon 2 godine, evo tablica, sve funkcioniše. Prvi sam rekao i pre vas i pre ovih iz opozicije koji jesu vaši u parlamentu, s kojima lako vi prebacujete se ko snajke preko plota ko je veći izdajnik. Sa mnom ne možete tako pričati ni jedni ni drugi, razumete? Znači, lepo sam rekao, prvi treba platni promet da se dovede da Srbi normalno dobijaju evre, zato što nisu gadljivi na evre, jednako vole ih kao i
dinare, nego vi maltretirate ljude da idu po kontejnerima tamo da uzimaju dinare, pa da ih menjaju, da žive. Vi ometate život Srba na Kosovu, vašim srpskim svetom i vašim saborima. Ne, ne, Zorane, pa pusti me da završim jednom ja do kraja. Imamo 5 minuta, hoću malo o izborima. Pa slažem se. Vidi, ovaj njegov narativ će nas još duže zadržati. Ne, ne, slažem se. Pusti ga da priča. Ali, pa bolje da pričam nego vi da pričate, jer dosta pričate 30 godina, ne vi lično, ali od Miloševića Šešelja pričate isto. Kazao si da si u pravu, govorio si nešto, na kraju to bude. Sve će do... Pa šta ćemo sad? Neko pre, šta ćemo kad budemo zaključili za 5 godina da nam je ovaj sabor današnji bila... A šta ćemo? Pa tako ćemo oni koji su na vlasti, oni odlučuju. Kako ga doživljavaju naše okruženje, ljudi u okruženju? Dobili su legitimitet. Kako ga doživljavaju njegova braća Bošnjaka? A šta nas to briga? Briga nas, kako nas nije briga? Oni taj sabor doživljavaju kao pretnju, izvini. Dobro, pa dobro, onda će biti posledica. Naziva ih braćom, a preti im preko sabora. Čekaj. Kakve ćemo poruke čuti? Nemojte tako. Dosta više o saboru, hoćemo o izborima, nekoliko minuta. Nekoliko minuta. Možemo izborima, ali... Čekaj, izvini, da li sada dve vlade su na tom saboru, tako? Republike Srpske... To niste zvali Republiku i Sarajevo, vladu i Sarajevo. Molim vas, da li su dve vlade i Srbije i Republike Srpske... Zašto niste vladu i Sarajevo zvali? Da li u vladi mi imamo predstavnike Bošnjaka? Imamo. Nikad ih više nismo imali nego sada. Imate, nikad ih više nismo imali nego sada. Jeste vi čuli za nekog Sejdu Bajramovića? Da to ne bi niko prešao živ. Čekaj. Jugoviću, jeste čuli za Sejdu Bajramovića? Milorade. Sejdu Bajramović je čuo. Ako niste čuli, Zoran će vam objasniti posle emisije šta sam hteo da kažem. Kaži mi, jesi ti zadovoljan rezultatima lokalnih izbora? Iskreno. U Beogradu da. U Čačku? U Čačku moram ti reći da je generalno razigrana politička scena. Dobro. Znači u Čačku je dinamično. Dinamično je... U Novom Sadu si zadovoljan. U Novom Sadu, da. U Nišu. U Nišu želim da čestitam doktoru Miliću na uspehu. To je jako dobar rezultat. I to govori da ove partije iz parlamentarne koje su takozvano... koje se predstavljaju kao opozicija, a ne možeš biti opozicija ako nisi alternativa vlasti, rezultat u Nišu govori upravo ovo što sam ti ja govorio, kakva nam je opozicija. Dobro. Je li to je poraz opozicije. Je li u redu da pazi, se... Ovo, iz, da samo tvoja stranka, rezultat tvoja... doktora Milića je poraz opozicije, a ne poraz srpske napredne strane. Nemoj da pričaš o opoziciji, ti si se na sve. Da li je u redu da tvoja široka koalicija... Čekaj, ti će sada mi diktiraš šta mogu da pričam. Zvon, ne, okay, pitam, ovo je pitanje. Da sa, zadrži vlast u Nišu sa nesrpskom strankom. Sa Ruskom? Ko je nesrpska? Pa ima neka Ruska. Pa dobro. Kako može da... A sad ja tebi da postavim pitanje. Kakve veze ima kad je Srbija država... Pa evo ja ću njemu postaviti pitanje. Srbija svih građana u kojoj... Evo da se dogovorimo sa to. Ne, nije u Ustavu, ne piše to. To možda Hrvatska nije, a Srbija je... Srbija je država Srba. Ne, Srbija je država svih građana, piše... To je Slobin, to je bio Slobin Ustav. E sada, mogu ja sad da kažem samo? Pitao sam, ja ti sad postavljam kontrapitanje. Da, kontrapitanje je sljedeće. Prvo mi odgovori. Kada bi ta nesrpska stranka, kako ti kažeš, rekla mi nećemo ni sa jednima ni sa drugima, ajmo na nove izbore, na tim novim izborima mi bi prošli mnogo bolje. Dobro, evo sam ja. Imam ja tebe pitanje, ne, drugo je pitanje. Tako da bi... Ti moraš nešto o opoziciji da kažeš. Ja sam ga pitao za vlast, a sad ti kažeš opoziciju. Između poziva za demonstracije i u principu neke nerede, građansku neposlušnost i Milića koji kaže polako, polako, polako. Vidiš, Milić neće protiv države. Hoće protiv vlasti, ali neće protiv države. Pa nije ni ovo protiv države. Ne, ne, Milić neće protiv države i zato ima 25%. Na čijoj svi strani imaš 40 sekundi. Ja sam na strani da se opozicija opredeli za bavljanje politikom. Ako ima razloga za demonstracije, jesam za demonstracije. Ako su prepravljani zapisnici, pokradeni i tako dalje, ako pravni lek ne da rezultat, da demonstracije. Opozicija je izgubila u Beogradu, Novom Sadu i Nišu zbog N1 televizije, Nove S televizije i portala Danas i Dragana Đilasa i Zdravka Ponoša. Jer da su Zdravko Ponoš i Đilas izašli na izbore, u svim ovim gradovima bi opozicija u zbiru
pobedila, posebno u Beogradu. O tome neka razmišljaju na sljedećim izborima. Da su N1 i Nova S televizija vodile iole pristojnu kampanju za izlazak na izbore i podržale opoziciju, također bi pobedili u Beogradu i svim beogradskim opštinama. Dakle, da zaključim. Jedna ekskluziva za kraj. U Starom Gradu Srpska napredna stranka će biti vlast. Da zaključim. Sa Bastaćem koji je bio prethodno sa Šešeljem, sad sa vama i to je normalno. Moramo da završimo. Znači, N1 i Nova S su dali na tacni Vučiću vlast. Nemamo vremena. Bato Jugović. O, Bože, nauči.